Dobro jutro, dobro jutro. Kakva je energija ovdje, kako lepo jutro. Imali ste prilike da čujete naše divne mlade zvezde. Malo smo se oprobali o pevanju. Tačnije ja, kasnije ćete imati prilike na društvenim mrežama da čujete kako je se to zvučalo. Ali nikako reality ne može da prođe bez Maje Marinković, a naša emisija bez našeg dragog i divnog gospodina koji je spreman ovdje ovog jutra da odgovori na sva vaše pitanja kao zapeta puška i upravo sada trči prema studiju i ulazi. Taki, dobro jutro. Ne može, Mico, kasnio sam malo. Nema veze, mora da pokažeš nove devojke. Sino, si ti trebala da budeš na onom crvenom tepiku, ne, da ostajala si. Pa bila sam. Da učestvuješ. A, da učestvujem. Mnoštvo onih prelepih dama i ti si hvala na to. E, hvala ti na ovdje. Dobro jutro, Taki, brate, moj legendo, dobro nam došao. Dobro jutro svim gledalcima. Ti si došao sinoć na izbor za mis kad su mi u tom trenutku otišli, ti si došao kad je opera. Imao si obaveza, kaži. Imao sam obaveza i tako da sam bio pozvan, ali ipak sve sam ispoštovao, stigao sam na vreme, novinari su malo poludeli, čekali su me svi. Rekao si kada si došao, kakvi da svi povedali. Svi ovacije, svi videli. Da, je li moguće to tako? Jesu se oduševili svi Taki kad ste videli? Evo, svi su oduševili. Taki, ja mislim da je vreme. I ja mislim. Vreme da se menjam sada, ne ide što pe ono što ne, dali. Ja mislim da je vreme da te gledamo ovaj, na malim ekranima. Da je vreme da uđeš u elitu. Evo, sad će da me gledaju. Sada te gledaju, ali da vidimo kakav je tvoj karakter. Ko je u stvari Taki? Ti si večita enigma ljudima. Da. Da vidimo kako bi se ti ponašao ovaj, u zatvorenom prostoru. Pa tamo ni malo nije lako. Pa nije, evo bili učesnici, ko nije doživeo to, ne može i napričati da bude kompetentan da bi razgovarao. Ali ja sam 6 godina tu, družim se sa svim mladim ljudima. Svi te znaju. Svi koji ste bili, svi me znaju. Moja čerka je dugogodišnji učesnik, tako da sam vrlo dobro upućen šta i kako funkcioniš. Naravno. Ajde da pričam malo i na samom startu o Maji. Maja je ovu sezonu počela fenomenalno. Svi su rekli da je nikad bolja i da je jedan od favorita, onako glavnih i za pobedu. Desila je se ljubav sa Stanislavom. Ti si onako bio skeptičan od samog starta za njega. Rekao si da je super, ali da jednostavno po iskustvu nećeš da donosiš sud. Kako je tvoje sada mišljenje o Stanislavu? Šta reći o Stanislavu? Vidjeli smo kako je on ušao u trk. Predstavio se kao gospodin, da je divan, da je uspešan, da je sportista, da je vitez, da je human. Da bi se posle 2 mjeseca tamo padaju maske vrlo brzo. Pogotovo kad je sam finio. Pogotovo. I Miona ga je predstavila kao ok, momka, znate, da bi posle ispalo sasvim nešto drugo. Maja je bila pikirana sa njegove strane. Da, tipa ona je 100%, jer ja vrlo dobro znam. Jer moj prijatelj je bio konobar u Knez Mihajlovoj i 2 dana pre ulaska u elitu celi su Lepi Mića, Miona i on. Ali pošto su oni malo onako mutaju, bu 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 bu, čovjek nije mogo da ih razume. Može tako. Jo, ima neki klip, neki razgovor Stanislava i Lepog Miće, isto to ne razume. Pa treba prevodioce. Ne razume se šta priča, ali dobro, nećemo. Pa tako imaju konobar, nije mogu da ih sve shvati. Znači, tvoj konobar ih je, tako reći, prisluškivao. Čovjek donese piće i on kaže, uđi ovako, pa ja ću ti sele, ja ću ovo da pomogne. Znači, kako Mića ono ide, to je njegove priče tamo. Znači, Mića, Stanislav i Miona. Da, jer on je mislim da treba da uđe oko nove godine. A ne ovo što je on prodao priču da dođe da mu se ispriči kao šazbog, šta je njemu šta nađu dečko i učinio. I on je napolju pikirao Maju. Jer je se isto, ako tebe ne zanima reality, on upali kola i doće kod Osmana Karića u emisiju da bi bio bitan. Pa još su ga pozvali 2-3 portala da ih sad ne reklamiramo. Za koga to kažeš? Da, nećemo nikoga reklamirati. Za Stanislava, nećemo nikoga reklamirati da bi bio bitan. Jer je sve to lepo, ali što si ti uspješan, ali ako nemaš reklamu, nemate nigde. I on je svesno ušao i odmah seo pored Maje Marinkovića. To mjesto je rezervisano samo ljudi koji su devojke koji su poštedom, koje boli stomak, kao što je Đedović kome je povređena kičma, Maja koperisala zadnjicu, znači, to ne može, pa bili ste učestnici, to ne može svako. I on je mimo svega došao i seo u cenu svega da bi bio. Znate ono kako je čečkao kosicu, pa je bio pažljiv. Pa... Da, Maja ga je ukulirao u samom startu, da. On je ugletao kod nje. Vi ste učestnici, vi kažete kad ti malo neko pokloni pažnje, da to prolaze, tako, da. Milice?
Nažalost. Jer si tamo osjećaš se usamljeno i prosto da. Bilo kakav vid pažnje ili... Ali on se predstavio stvarno da je on stvarno kulturan i fin momak. I što se I kaže Maja, daj da nađem jednog... Neki bi rekli, neki bi zli jezici rekli da se Maja brzo izgustira, a u stvari Maja je sa tvoje tačke gledište, za gledište mnogih, reality zvezda koja je glavna vodilja reality i uvijek se kače za nju. Iskoriste... Pa i on se A zašto ona popusti taki njima? Zašto se ona spusti na taj nivo ako ona već napravila svoj nivo? Borovo, to je zatvoren prostor, bio si tamo. Pa ne, kažem ti zbog, znam ja sve to, nego ti kažem kad uđu ti novi, zašto im ona uvijek dana važnost? Pa ne znam, ona oprašta što kaže, Đedović ti bi oprastili neko da ti povredi oca ti, Maja je dobar čovjek, ona svima oprašta. Jer kad u Zaduzi 4 vi ste bili učestnici tako tada, da, kad je Janjoš njoj napravio ono strašno, da kad je Maja išla pod doktorima, oni su je svi da Maja laže. Ja sam dolazio i kod vas u emisiji na Red televiziju. Ona nije mu rekla juče prekoče da je on monstru. Pa jeste monstru. Evo sad da. Do, isto za ovu devojku razume i u šoku je. Isto. I prema tome, da završimo sa Stanislavom. I prema tome oni su tipovali Maju. Znači šta je, on je imao šta da kaže i oni i njega više nema nigde. I on odmah se uhvatio za tu jaku kariku što bi oni tamo rekli za Maju. I Maja ga je već progurala i sad on ima kartu do opstanka. Da. A jedan naš poznati voditelj isto radio sa njegovom bivšom suprugom intervju. I? Da je on u stvari, ovo je zabavna humoristička emisija, da je on u stvari nasilan. Znate, naša zajednička prijateljica da je bila u vezi sa njim i ona se ovdje uključivala, Nataša. Tako je. Pričala da je on nju pratio. Da je postavio, da, Nataša, pozdrav za Natašu. Pozdrav. Da je on nju isto uhodio, da je pratio, da je provjeravao gdje šta je. Prije svega da je on manijak jedan. Da nije baš tako kako... Znači, nije baš tako kako... Nije tako kako se... Pa vidimo, on je... A što ona njega molila Maja da se pomire? Pa, Maja... Zaljubila ti je, znaš... Ja mislim da jeste, da se primila ona. Svakoj devojci treba pažnje. On je u početku stvarno bio jedan divan momak. Ali vidimo se da on je vitez, on se bavi tim sportom, da ima licencu, da ne smiješ ti da nasrneš na fizičko lice. Vidimo dva, tri puta kako je nasrnuo na ša tamo u kući, vidjeli ste? Da. Na malog uruša isto je, pa Maji sa Majom je rekao da će da obriše pod. Se sećate vi ono? Ja pa ne takve stvari ne zaboravljam nikako. Da. Ja ništa nisam nikada ni rekao loš, ali kad neko kaže za svojom čerkom da briše pod, izvini, molim te. To nije u redu. To nije u redu. Ipak ste vi jedne dame, treba se nositi ruže, a ne da pričamo ružne reči. Tako je, upravo si. I šta misliš, da li ti onako bude krivo kada vidiš Maju koja to je na korak da se pomiri se? Pa, ja mislim da to posla neće biti. Hvala Bogu što je ostalo još dve nedelje do kraja. Ne znam tačan datum kad će biti film. Nikad se to ne zna na televiziji. Tako da, ja mislim da će da izdrži sama do kraja. Jer Maja je na svim anketama prva. Tako da, Maja ima veliku podršku. Gdje je Stanija Dobrović, Jelena Golubović, svaki dan sam u kontaktu sa njima. One podržavaju Maja jer je Maja ginula tamo za Stanijom. Znate, kad su svi osudili i što je bilo sa Asminom, Maja ne, kaže, ona je moja drugarica i ja uvijek stojim iza nje. E, kada smo već kod te priče sa Asminom, često se sad u posljednje vrijeme tu polemiše ko je tu u pravu, ko nije u pravu. Kako ti komentarišeš Asmina? Pa vidimo da su se oni uključivali i njena sestra je tu isto iznosila jednu stvar, Aspin drugi. Istina je samo jedna. On priča jednu stvar, ona priča drugu stvar. Ali znajući da je Aneli uhvaćena više puta u eliti kako ne govore istinu, tako zašto bi ja... Dolazili su mnogi ljudi ovdje i onaj gospodin što je ispao prvi iz Šapca, političar. Onaj. O isto, on je pričao da su neki njegovi drugari pozvali, ona je došla u Beograd iz Sarajeva na poziv. Da. Mislim da Prlja se zove ista devojka iz nekog drugog realitija, je vidjela nju kod njenog dečka u Dubaju. Da, ja istina to. Pa ne znam, ja sam to vidio u... Pa ja uđem na portale da ga vidim šta moja Maja radi, pa onda mi skoči te nebitnjakovići da bi se ta usputi pročitam. On njima ponešta. Znači, ja sve što vidim, ja vidim na tebi i pročitam u novinama. Ukoliko imate neko pitanje za naše gosta, Takija, možete pisati 0677-003-700. Takija je tu da danas odgovori na sva vaša pitanja. Da li Maja ima prijatelja u eliti? Pa, vrlo zato, ja tamo nema prijatelja. Tamo je nagrada jedna, a njih je 50. I svi vi da budu prvi, postoje se tu. Isto imaju i reklame i velika je nagrada.
Svako bi da pobedi. To je. Da li si video... Ali sam u pravu, Boro, ili nisam. Ko kaže, čim prođe nova godina, svi oni već čim grebi. A pogotovo sad ove lažne frke, lažne, šta se radi unutra, to je sve. Nas juče novinari pitali ko je vama favorit, ko će da pobedi. I baš su tebe spomenuli da si ti rekao da Maja ove sezone ima velike šanse da bude pobednik. Naravno, Maja je 6 godina tamo. Ko može da glasa za Aneli kad je ona tu 6 mjeseci? Pogotovo što ona ima iza tebe krimogenu u prošlost, ima svašta nešto. To su tamo iznosili, čitamo im portale i svašta pročitamo. Tako, da. Ali opet, kako ti kažem... Ma pusti me, šta je trudno, pa sve su devojke trudne u mjese, pa šta, na ovom svetu. Sad da uhvatim na trudnoći tamo. I tvoja čerka je trudna bila? I moja čerka je bila trudna i kada je ušla, oni su rekli da laže. Bila je linčovana tamo. Ja sam dolazio po emisijama, nosio sam one papire. Ti znaš, meni je lako da gledam je one papire i što je radila sa mojim unučitom. Ali sad iz ovog Google-a kad pogledaš taki, mislim, dete... Dete je dar od Boga. Dar od Boga, ali... Ja da sam znao za to. Nemo je zašto Janjuš. Ne. To mene dali jako pera, Mikar, Laz. Ne, to je moje unuče. Ja bi to gajio kad mogu Lea da čuvam, zašto ne bi mogao da čuvam i unuče? Ono bi sad imalo 3 godine, ja bi išao, sad bi se ono igralo ovdje po studiju. Zašto ne? Ali kada sam čuo, ja neke stvari do pre neki dan nisam znao. Za to da je Maja, kad se to desilo, ja to nisam znao, da je ona u drugom stanju. Ja znam da je bila velika frka ta sa Janjošem, ja sam je uzeo ključeve od stana, ona je iznajmila drugi stan, pobjegla sa njim, ta jurila ga. Tada je Maja bila disvalifikovana, imali su velike probleme, izašli su bez honorara, i Janjuš i ja. I kad se to desilo, Maja je pokušavala na svaki način da stupi, da dođe do njega, da mu kaže šta ćemo, ja sam trudna, ovo on. I on je izbjegavao, nije hteo da se javi. I Maja je došla na televiziju i obratila se jednoj velikoj gospođi koja je pomogla Maji. Ona je to Maji pomogla, ja do... Do pre neki dan to nisam znao. Tebi su pune oči suze. I ja sam toj ženi zahvalan do groba i veliki pozdrav. Ona vrlo zna ko je ta, prema tome ja sam njoj i ovoj kući pred. A ti je žao bilo da to vidiš što se ona... Pa kako, Boro, ja nisam znao. Da, nisam znao, ti ne bi to dozvolio? Ma nije, ja kad sam došao kući, 2 dana i nije bilo. Ja sam možda, pošto je ona sad u dobrom odnosu i sa mamom, ja sigurno kažem kod mame. Ona mi se ja kaže, bit ću kod mame jedan dan. Dobro, ja dolazim kući, a ona je Milice bijela kao ovaj papir. Leži ovdje i nešto se sklupčilo. Ja mislim, ženski problem je ovo. Ja sam tata, ja sam se to prilazišao. Kaže, ma treba ti kupim neki lekić, ali treba da idem do apoteke da ti kupim nešto. Kaže, ne, ona plače. Kaže, sine, šta je bilo? Kaže, sedi ovdje. Ma nemoj, ona je bleda kao krp. Kaže, šta ti bilo? Kaže, ja tebi moram da kažem nešto. Kaže, me reci. Kaže, ne mogu. Šta ne bilo, kakav je problem? Kaže, ja sam uradila strašnu stvar. Ni meni na kraj pameti je bilo da je ona bila trudna. Pa kaže mi, reci sine šta je. I ona plače. A ne mogu da pričam, to mi baš nisu stvari za... Kaže, ja sam prekriče bila kod doktora i ja sam bila trudna, ja sam abortirala te. Ja sam tada izašao i cijel dan nisam dolazio kući. To ni malo nije ni lako. Jer, znate, prvi put kad je neko trudan pošao, daleko bilo. Može da se nema dete i ovo i ono. Prema tome, idemo malo vedrije teme. Da. Kako sam ja prošao u tim trenucima. Da, evo, poruke stižu pozdrav za Takija Golubara od Gorana, mog kuma iz Budve. A, Golubar. Pa da, ja sam i Golubar. Da, evo, pa svi. Se tamo predstavljaju da su Golubara, nikad Goluba nisu vidjeli u životu. Da, znao, ja, Goranče, znam što sam mogu. Naš brat. Tako je, kaže, ja mislim da bi Maja i Stanislav bili dobar par, on nije kvaran čovjek, a Maja je dobar čovjek. Za Janjuša i cara izmislio svijet, on je vredan i poštan čovjek, kaže Duka. Kaže, Boro, Janjuš je jedan nečovjek, kakav manipulator da primora Aneli da ne rodi, ali sve je uvijeno. Narod ga je pročitao, tako je isto i sa Majom se poneo. Najbolje je o njemu sve rekla njegova baba, čega je njemu bila u žalosti, baš je jadan. Ja mislim kad Kluna bude imala 12 godina, bit će joj sramota da kaže ko je otac. Obruka je čerku, bivšu ženu i svoju porodicu. Nije ispoštao običaje, čak nije. 40 dana, dobro, ovo neću očitam. Janjuš je čovjek, kad te tako teško trenutke umanjuje seksom, sve o njemu govori. Boro, molim te, čitaj, evo, pročitao sam poruku. Dobro jutro, veliki pozdrav svima, Takiju nije valjao Janjuš, car, sad Stanislav, samo ona dobra. A niko njih ne valja, a ona opet leti za njim, svako večer ide da sedi pored njega. Oni se svađaju i mire, a ti ispadaš baš smešan. Jesi ti vidio šta je Stanislav radio kad portali piše o Maju, onda lažao, a drugima onda je istina. Sramota, kaže Milica. Kaže, Boro, ali idete utakmicu ti i Savin da izveštate protiv Danske. Ja ne idem, Savin ide.
Jaca, kaže veliki pozdrav za Takija i sve u studiju i Jaca iz Opova. Pozdrav za Takija, svakom u čast kako brani svoje dete, roditelji ugledajte se na Takija. Pozdrav iz Krajićeva, svako dobro. Evo, Takija, malo prokomentariš. Hoćemo Janjušu ili o Stanislavu? Šta god hoćeš prvo? Evo, Stanislav. Ajde. On je pokušao da prevari naciju, pod jedan. Znači, ako si ti slago za takve stvari koji se kleo u najmilije, u dete, u Boga, u majku, u oca, u brata, i sve si to porekao. Ako, kaže, to izađe, kaže, ja ću da skočim sa zgrade na glavu. Ja nisam vidio da je on skočio sa zgrade. Ja ću da legnem da, izvinite, uriniraju svi po meni. Ja ću da ližem pod, ja ću... I šta je bilo od toga? Znači, on je pokazao da je on lažao. Ja ipak mislim da on i dalje daje emocije prema Mioni. Kod Ane Radulović se skoro u emisiji, ona je vodila kod vaše, na vašoj televiziji, da, i uključila se devojka koja je iz Zagreba, ja mislim da je učestnica, da je, ima informacije da je on vodio Mionu po tim swinger barovima, tamo tim klubovima, gde se oni druže, jel? To sam ja čuo kod vas. Ali ti deluje Miona kao taj tip? Pa šta, nije, ona ne bi bila do nove godine da se ni uhvatila sa njim. Ona je pokušala i kod Požgaja, ona je tako zove gospodin. Da, i pitala je Miću kuću kako ću. Svuda je i kod ovog dečka sa bradom, Lakića. Lakića, i kod Lakića je ona probala svuda. I, ali Šaj je zaljubljive prirode i kod Šaj je upalila priča. Upalila priča. Pozdrav za sve, kaže, Maja zaslužuje neko mnogo boljeg nego ovi do sada što su je samo koristili. Kaže, pa Maja je ustala i rekla šta je bilo, jer ti ne možeš da slažeš, jer tu postoje 1001 kamera. Ljudi ako misle, pa ovo je najozbiljnija televizija na svetu. Kako? To je kod nas u Srbiji. To jest, svakako nema laži, nema prevara. Nema laži, nema prevara, ne može... Išao si, počeo si priču o swinger baru i to. Pa ne, to je... Ta devojka je iznela kod Ane Radulović u emisiji. Da, ona ima dokaze da je posjećivala. Pa dobro, oni su momak i devojka. Dobro, zašto da ne? Krevet koga šta zanima i radi u životu, nek radi, hvala Bogu. Ja ništa nemam protiv toga, svako uživa šta... Da, hoćeš da kažeš na osnovu toga da je moguće da njima to ne smeta što su razmenili partneri, da se oni... Pa to je u tom svetu normalno. Nemoj samo mene da ulače i moju familiju tamo među te ludake. Da, ti misliš da će se oni pomiriti na kraju? Šta i da. Stanislav i Stanislav i da, ja mislim da će to... Evo, sve njih, pa joj vidimo i sinoć šta je bila, svađa se sa Ša, Mirice, jer ona, ako ti neko ne odgovara, ti, odnosno, mislim, za dva minuta će odoviđenja, ali tako? Pa dobro, ne, ovo je sve radi priče, Janeli i Ša i Miona i... Miona i Ša i Janeli i Janiš, to je sve radi priče. Pa vi vrlo dobro znate kako to funkcioniše. Koje je bilo pitanje za Janjuša? Za Janjuša? Pa da, Janjuša, evo, kažu... Pa... Čuo sam to malo presto pitanje. Pa, znate šta... Iva Gregurić je rekao da je, kada devojka mu izjavila saučešće, njemu se desila strašna stvar. Da. Tragedija. Tragedija. A on ju zove da izađe na večeru da se vidi. To je monstruozno. Ne samo nju, nego još mnoge devojke zvao. Pa sad, ljudi su te pustili iz kuće da odeš, da budeš u žalosti 7-10 dana, dva puta, a ne da otiš i da se dopisuješ sa curama, da tražiš novac i ovo i ono. Kome je tražio novac? Pa ne znam, to su izdali tamo za crnim stolom. Ne znam, ja nisam upućen u to, ko mi on tražio novac. Šta misliš, da li će Aneli je abortirati? Da. Da, Aneli će abortirati. A zašto Janju sad nju moli da abortirati? Jer Aneli planira da i do godine uđe u realitet. A što ne uđe s bebom? To je ona javno rekla. Što ne uđe s bebom? A to je druga priča, kada je sa bebom, onda mora da učestvuješ van emisije non stop da se daš kako je tamo. Da. Jer je ove godine, oni više nisu bili za stolom nego su bili ona Janjuš. Oni su bili zaštićeni kao beli medvedi u rehabu tamo. Ko je njega dirao ove godine? Niko. Niko. Bio je odvojen od svih, oni su tamo uživali u svojoj sobi. Kaže, tak je obećao da će pomoći jednu mladu sportiskinju, ali ništa toga, poslala sam ti sliku i članak je zdomen na sportiskinji, ko obeća proslediću ti njen račun. Pa to je znak koliko on voli Maju, sve je prekršio i hteo kamere da prevari da bi bio sa Majom. Ovo je za Stanislava, kažu. Jutro, Boro i Lepa Milica, voli nas gledati, voditi vašu emisiju, pozdrav za Takija, navijamo za Maju do pobede, jedina iskrena. Kad će obećati Takija da pomoći? Nije mi ni stiglo ništa. Ništa nije, nemojte ljudi, molim vas. Eto, naravno želim da pozdravim Takija, najbolju mamu na svetu, kažu. Naravno i za divnog Boru i Milicu želim vam sve najbolje u životu i braku. Evo je pun po meni. Da, ja uvijek kažem, ja sam samohrana mama. Tako volim ja da se našao. A kad si šetao Lea u gradu?
A to su me uhvatili paparaco prošle godine kad sam dobio kolica kad sam išao po gradu i onda izbacuju ono uspomene. A to su uspomene? Ono, da, da. A, to, kako je Leo sada? Super je. Menja dlaku pa teško sad i vodi. Sad i navali da. Gore. Navali, jer sređeš kuću, šta se dešava gore? Da, da, polako radim nešto i pripremam Maji. Stančić je gotov, sve je pripremljeno. Gotov stan. Tako da, bit ćete pozvani tamo na uselenje. Uskoro? Usko, pa kad izađe, niko još tamo nije ušao, samo ljudi koji su unali neke instrumente. Nema slikanja, nema ništa. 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 Bogu, hvala, eto, nama kao je drago. Vesio, kao grom je odjeknula vest da si kupio neki skupoceni auto. A, se vidite šta taki vozi po gradu. Da, možda vam kažem nešto više tamo. Pa ne, ne bih. Koji je auto, evo recimo? Lamborghini. Lamborghini četiri. Žute boje. Žute boje. Zašto si izabrao žutu boju? Pa, nisam ja kupio još taj automobil, možda ću ga kupim. Aha. Trenutno je kod mene, drugar mi u inostranstvu, ostavio mi da se vozim tu malo po Beogradu. Da isprobaš kako? Da, ali do semafora je... troši... Ba, ne troši koliko da... Nego, uoči, gdje ostaviš taj automobil? Ljudi su ljubomorni, zlobni, dođe neko zagrebati automobil. Da, zapalili automobil. Ti one nisu. Da, dva auta su mi zapalili, tako da... A ne voziš sad neki ozbiljni auto ili... Normalno. Pa normalno, opet Audi ja vozim tako. Jer ja svuda, znate da ja jedan klub, drugi klub, ja ne obraćam, neću da partijem. Da li ćeš tako ići na karnevalu Pančevo za vikend? Nisam znao da ima. Ići ću ako je... Možemo da odamo, mnogo prijatelja tamo. Ti ja malo da se dodamo do Pančeva. Možemo, možemo. Imam mnogo prijatelja. Imam konja tamo na Argeli u Pančevo. Stvarno, veliki pozdrav od Batalakija iz Prelepog Petrovca za Milicu Takija i tebe Boki. Slažem se sa Takijem da je Aneli kao i mnoge tu devojke kroz život probala svašta nešto i ponekad slaže što je normalno gdje se nalazi u realiti. Ali pitanje je za Takija, da li se slaže sa mnom da je Janjić osim svoje karijere košarkaša bez časti i morala i da sve ono što želi da objasni nema objašnjenja, da podsjeća na drvoseču šumi koji gleda u drvo, a drvo u njega. A mi Janjuša znamo već 6 godina šta je radio u prvoj sezoni, u trećoj sa Majom i četvrtoj. Tu je su bile i devojke, kad on izađe napolje njega nema ni. On uopšte nije korektan ni prema svojoj bivšoj ženi koja mu je više puta ukazala i oprostila mu neke stvari. E sad, šta je njegovoj glavi, to samo on zna. Da. Da li si ispratio eto, tu situaciju između Sandre Rešić i Ermine? I čitave te situacije. Ma, to je vrzino kola. Ko će to razmetiti? Hvala Bogu što se Maja moja nije u tom krugu, što se ne druži sa tim ljudima. Jer more, ovaj propisivanje, ovaj spavao, ključevi ostana, svašta se tu ne... Tako da ja nisam upućen i ti želim to da komentarišem. Jer ne znam ko je to u pravu. Ja sve te devojke poznajem, sve pozdrav za sve njih, ali stvarno ne bih ja... Jer stvarno ne znam, jer svako ima svoju priču. Pohvataš, ne može niko to da pohvata. Da, pa nikom nije ništa jasno. A kako se oni druže sve između se, to meni nije jasno. E, se druži Maja sa nekim? Ne, nisak i Maja, ja bih bilo dobro vidjeli. Skoro sam izbacio tvoju njenu sliku iz Samora, baš to bile prelepe tamo. Yes. Vidjela sam Maja. Maja je uživala, ona meni samo, jo Milice, koliko meni super, kaže Stone, ti si top, ne boli me glava, kaže Stone. Ona ne izlazi, ja uveče telefon u 1 sat, ja se oblačim. Kaže, gdje ćeš etiš Lea? Kaže, ne, idem u klub. Kaže, ti nisi. Ona sedi u kući, čita knjigu, mazi Lea. Kaže, svaku noć je meni žurka tamo za crnim stolom. Yes. Ovo je viče, ovaj, odiš da se tu širaš u 5 ujutru. Malo je morila mozak. Znači, situacija ova je to ta četvorka, ta priča, spoljni svet, elita, matora, Anita Đedović, Rešićka, Ermina, kako ti to? Sve je došlo sad na ono kao nisu prijatelji. Ko je tu? Niko, to mi niko nije pojeći. Da je sve to bila lažna svadba, lažna sve. Ja mislim da je to najviše oštećina matora. Od svih njih matora je, ali ona ih to htjela. Matora ume da izabere. Matora ume da izabere. Ona je htjela prvo gdje svadbu da bude, da se to priča, da to bude gala. Matora jeste galantna. Vidimo koliko je ona potrošila i novca, sve što se tamo iznosi. Ali ovo mala isto je uradila katastrofu sa stvara, Anita mala. Taki, kada bi trebao sada da ispričaš gledalcima zašto Maja treba da bude pobednica, evo imaš vremena sada da ispričaš u kameru. Pa mogu ispričati. Ajde, ispričaj da čujemo. Iz tvog ugla zašto Maja treba da pobedi u realitiju? Pa zato što Maja nije folirana. Evo, ona je ustala juče kad je bila anketa, gdje si se ogrešila, kaže, ogrešila sam se o mog oca, što kaže, Darko, da, kaže, pobegla si emisiju i taki te juri po gradu i dođe umjesto tebe da gostuje na TV. Kaže, ja sam, kaže, za Maju sve uradio i ona nema, kaže, pogrešila sam tu, pogrešila i isto je ustala i rekla, što bi svi prećutali, da se ogrešila u Aleksandru Subotiću.
ona je javno ustala juče, kaže, pogrešila sam to, nisam smela sebi da dozvolim. Bila sam sluđena u eliti, diskvalifikovao sam, neko mi posvetio pažnje ovo, to nije smela, ali ona je iskrena. Iskrena, da. Ona je iskrena. Tu je, ona je ušla, bila je u tom kupatilu tamo, da desilo se što je desilo, ona je ustala, jer tamo su kamere, ne smiješ da lažeš naciju. Naravno. Ona je iskrena, bez naše milice. Ona će da kaže, pa nek ide na njenu štetu. Ona je Pinkovo dete, ona je 6 godina, ona je ušla na 6 dana, ostala je 6 godina unutra. Ona je privržena kući i ona ima veliku, vidjeli si kad se Maja pojavi, koliko ljudi na moru trči za Majom, da se slika i ona ostavlja ručak, ide da se slika sa tom decom koja nju obožavaju. Maja nije sebična, Maja je dobar čovek, e sad, svi grešimo, ali ja mislim zato da bi ona trebala da bude. Ona je zabavna, ona drži pažnju, ona ima šta da kaže za crnim stolom, njena reč se tamo važi. Vič kad ona ga ustane nisku, ne smije da komentariše da diže buku za stolom. Kaže, ja pričam. Sređena. Naravno da ne pričam o njenim čuvenim džakovima. Sad treba da idem sa kolima tamo i mora vodim i kamion iza mene da bi pokupio majne stvari. Znaš, ide kamionče. Pa, kako možemo te čekati na velikom superfinalu? Pa rekao mi je Boža da ima preko 50 džakova tamo. Znači treba malo veći kamion. Ne, obično. Pick up po tipu nesreći. Nema, teoretski. Kaže, evo, Maja je srećna sa ocem koji je uvijek uz nju i kada se slaže, a s njom on joj ne okreće leđa i kada se ne slaže sa njom, on joj ne okreće leđa i oslonac joj je. S druge strane, veliki je džentlmen, nikada nije ni rekao ružnu reč za Majinu mamu, iako ga je ostavila Maju kao mala. Zaslužuje Taki unučić i to će se i desiti. Gospođa Slađa pita čime se Taki bavi. Gospodin, čime se bavi? Ja sam biznismen. Znači, biznismen. Kaže, meni je Maja legenda od onog dana kada je Miljkoviću nabila šerpu s mlekom na glavu. Ona je mlada, iskrena devojka, Boga mi je najlepša devojka, ja je volim. Kažu, kako to? To su neke poruke takve koje stižu. Jutro, Boro i Milice, voli nas, navijamo za Maju, da pobedi jedina je iskrena. Taki, kada bi Maja pobedila, šta bi je savjetovao da uradi sa novcem? I sa životom? Pa ja volio bih da izdrži ovako do kraja, da ne pravi nikakve gluposti tamo, da ne bi slučajno izgubila neki honorar. Maja nimalo nije tamo, nije za mali novac. Prema tome mora bude strpljiva, da čuva svoj novac. A kad bi nek ide jedno mjesec dana u Budvu, ne može u Budvu jer ovdje mora non stop ona da dolazi zbog emisije. I emisije, da. Ona mora, oni će 100% biti 5-6 puta u ovoj emisiji, tako da iće 2-3 puta do Budve, a nek obilaze malo destinacije, nek potroši jednu svotu novca, a drugu nek uloži u nešto pametno. Ili će da krenete putem ode, ili vidjet će šta će da. Ipak je ona završila frizersku školu, tako da može otvoriti neki frizerski salon, da vidi šta će. Ja sam ti rekla, ako će da radi, uvijek je dobrodošla sa mnom. Teško ona hoće ali da radi. Ali pravo da ti pa kažem Taki... Da, pa sam otišao da kupim salon kod Ive. Pravo ti kažem Taki, nekako ljudi i kad završe s realitijem, jako im je teško da se vrate na neki normalan posao. Očekuje se od njih da postanu, ne znam, neke mega giga zvezde. Ili da budu, ne znam, pevači, glumci, manekeni, da im ne znam kakvi ugovori, a realnost je drugačija. Za život je potrebno rad i trud. Da, Milice, kroz ovih 7 sezona, ovo je 7 sezona, to je bila zadruga, sad je Elite, to je prošlo preko 800 ljudi, je li tako? Da. Iz svih generacija. Yeah. Od 800 ljudi ostalo je 20 ljudi. Vi koji ste na televiziji, voditelji, i to da ne kažem Slobar Adanović, Džeferović, Kamala, isto koja još malo, od tih poznatih pevačica. Da. Što su postali uspešni. Mm-hmm. I naravno, Golubović, Stanija, Maja, Janjuš i ti koji... Znači, sve u svemu, oko 20-30 ljudi su ostalo upadnje, upečatljivi. Koji će ostaviti... A prošlo ih je... A 800 ljudi je prošlo. Da, ja moram da uzmem samo sekund da najavim našim gledalcima da ostanu uz Red televiziju, jer uskoro u naš studio dolazi zvanična Miss Srbije Aleksandra Rutović. Tako da ostanite uz Red. Pratite nas i pripremite pitanja za našu misicu koja će uskoro doći u naš studio u pratnji, naravno, Vesne. A mi možemo kratko da odemo na reklame i vraćamo se nastavljamo razgovor sa Taki. Nastavljamo i dalje, ali sad smo se setili scene
kada ste glumili u spotu kod Bore. Meni je ta pesma fenomenalna i taj spot mi je vrhunski. Lutka, lutkica. Ne znam zašto nije toliko dobro prošla. Sigurna sam da će nekada kao helikopter ta pesma onako zaživeti. Da, da, nikad se ne zna. Nikad se to ne zna, ali koka kokica, lutka lutkica je meni fenomenalna stvar i sećam se kad si nosio kokošku za snimanje spota. Dobro si se snašao s kokoškom. Pa bili škole, kažem, Maja, što da radim s ovom, ona se plaši tog te peri, evo, da. Što da radim s kokoškom. Ne, najjači klip kad se Bore i Maja uplaše od... Papagaja. Papagaja. A Bora zatvora Maju. Da, da, pa uletelo neki papagaj. Bora zatvora Maju u sobu, Maja na vrata grebe da izađe. Ali pre neko večer sino, Maja i Darko šetio kad bila žaba. Žaba, da. Sio kakav je bilo. Zabica ima zbog jezera i sve to. Tako i kaže, dobar dan, gledam i slušam kako svi napadaju matoru. Da li neko može da pita zašto je Anita ušla u brak s matorom? Da li je neko natrao na to? Imaju klipovi na YouTube-u gde se ljubi sa matorom i uživa, a sada joj se povraća od nje. Laže za sve pare, sramota da je toliko brane. Anđelo je najgori, osušio se od zla. I muk je što treba od po izlasku da se rastavi od Anite. On će biti sa njom, a kao što ću ja biti providno sve. Glasan za matoru, pozdrav za Boru, Milicu, gospođa Cica Mica. Cica, pozdravlja, evo, i taki kako ti to komentariš? Evo. A matore... Kaže, osušio se od zla, ovo je najveći komentar. Pa ja mislim da je isto Anđeo kao i Stanislav Tipo u Malu. Šta je to tipovanje? Sad se tipuju ljudi. Pa tipuju se ovo. Ja bi se znala ko ulazi u reality kad se ulazi. I svidio se, Anđeo je lep dečko, tu nema šta. Pa da, oni su vizualno jako lepa. To moram da kažem, imaju veliku podršku zaista. E sad, šta je tu, kako je bilo, to samo oni znaju. Samo oni znaju, ali ja mislim da to posla neće biti ništa. Misliš? Da, neće Anđeo obavezati, on je beogradski šmeker, on voli da on drži ti u klubu i oko njega su uvek tu puno devojaka, a Anita je mnogo ljubomorna cura, tako da on će naravno da krene svojim putem, da i dalje radi. Anita ima obaveze, ima dete, da sigurno Anđeo neće da čuva nije dete. Nikada oni nisu ni spominjali dete u svoj toj priči, koliko sam ja u kući. Da li si, nakon toga što je Maja javno priznala da je pogrešila, da se ogrešila o Aleksandru Subotić, da li si bio kontaktu, da li si stupio kontakt s njom? Ne, nikada. Ja o toj devojci sve najljepše mogu da kažem. Ja nju mnogo volim i kad se to desilo, jedno sam je samo vidio na 20 metara, ona mi se nasmjela i tako da. Ja nikada, ni jednu ruč, ne mogu, ja nju mnogo volim. Ona je moja školska drugarica, ja sam bio kod njih kući, ja sam spavao tamo. Ja sam s Karađorđem veliki prijatelj, Karađorđ je dobar čovek. Za drugog tatu ne mogu da komentarišem. Kako se zove drugi tata? Franča, Ljub, kako se zove? Da. Ne znam. On je ovi sve najgore, jer ona non stop pljuje moju čerku. A zašto ti pljuje čerku? Postava, ljubomorna, kako? Da, ona je izjavila onako... Ma možda izjavljuje što hoće, ona je nebitna. Ko je ona? Da. Evo poruka stiže Taki, kaže, Boro, piti Taki, da li će sa tom novom žutom Lambo mašinom dočekati Teodoru Delić? Kad izađe, svi znamo da je žuta boja, boja ljubomore. Pozdrav, Zoki Markovac, mala šala. Teodora je moja drugarica, ona ima svoju ljubav tamo. Ko je njena ljubav? Pa, Apolon je, Bebica. Bebica, Apolon. Bebica, mislim da oni će... E, a reci mi, molim te, prokomentariši mi Zoli. Teška priča. Šta se tu dešava? On je tu negde... Ušao opet oko Miljane, opet se Miljana, što ti kaže, žargonski primila. Da. Toliko godina... Ista priča. Ista priča. Mi smo bili, Maja i ja smo išli kod Miljane kad je bilo malom Željku, prvi rođendan. Šest godina sam, ja nikada ni jednu ružnu reč nisam rekao za Miljanu. I sad kad su imali najstrašnije svađe, ne. Maja i Janju sigurno ne bi bili zajedno unutra da je bila Marija Kulić. Marija Kulić je mnogo velik pozdrav za nju. Ona voli Maju. Da, i ona je uvek savjetovala, ipak Maja nju ceni zbog godina i zbog svega. Tako da, šta reći? Miljana je Miljana, ovaj show ne može bez Miljane, Miljana je showman, ali neki put ode u neki drugi sve. Ona je zvora. Da, ali posle ljudi kažu, nije ni čudo što mu je sve i svašta uradila kad je tako radi, kad sigara. Pa ja mislim, ja pošto sam otac ženskog deteta, ja isto izlazim sa tim i ne volim da povređujem devojke i sve to. Pusti neke ideje svojim putom, šta je, daješ je lažnu nadu. Jesam sa tobom, nisam sa tobom. I evo sad te smuvam sa. Niko ne bi bio tamo da nije bilo Miljane Kulić. I Bebica, i Zola, i svi oni su. I Daniel Višnjić. Ali sa njim ili nije još uvijek tamo? Pa nije, on je davno bio u realitetu. Da, da, on je Daniel, ali sad kako se zove dečko? Ovaj, isto...
Darijan. Vidiš da Milice, još ne znam njihova imena, tamo su godine. Da. Toliko su nebi. Da, evo kaže, Taki je stigla poruka, kaže pozdrav za vašeg gosta Takija, mnogo je dobar čovjek. I za vas, Boki i Milicu, puno pozdrava Deki Aranđelovac, Deki Torte koji je nama napravio tortu. Aha. Veliki pozdrav veliki za Dekija. Pozdrav za Aranđelovac, bio sam pre neki dan u Aranđelovcu. Kako je bilo sad? Super. Ozbiljno. Bio sam u jednom lepom restoranu, nećemo ga reklamiramo, neće da pričamo. Dobro neka. Prelepa Jagnetina, klopa. Jagnetina, pastina, da, da. Bila je jedna iz naše kuće, jedna poznata voditeljka tamo, novinarka. Super. Da, tamo sam istorao. Kaže, nova reč u Zadruzi, tipovatija, kaže Mari. Je li to ta nova reč? Tako da, da. To, oni, to je njihova, njihova reč iz kuće. Da. To je prešla i nama. Tip, tip. Znači, da, video si da je Zola sa ovom drugom devojkom. Da, dečko od ovog dečka je Munjoza, tako. On je dečko, Munjez, ne znam kako se zove, ali on je mnogo fin, ono, yes. Upoznali smo se, popili smo pinče. I on je ovdje rekao ruku u vatru, možda da, kaže da ona neće biti nisakim do kraja. Da ga čeka. A, da ga bi se opekao. Opekao. A bi mu otišla ručica. Joj, da sam mi nahvalio, velika ljubav. Da. Ja sam rekao, pa, kaže, ona mnogo voli Maju, tamo, non stop šaknita Maju. Kaže, je to fina curica, ja da. Nisam mnogo, nisam istekla toliko tamo. Iz Zola je zavede. Ali pošao sam Zolom. Pa nešto se, mislim da jeste. Možda i zbog priče da bi opstala duše. Jer ovo je mi dečko da hvali da je stvarno mnogo dobra cura. Jeste, nama ovdje rekao je, kaže, nema šanse, to je to. Da, čekaj, da, da žive čeka, nam. Je, yes. Ovo sve, jer da. Tako mi je on rekao je sad. Evo, sve to smo kažu, postoji tako. Dogovor Anđela i njegovih drugara da Anđelo odvoji Anitu od Matore i da mu Anita bude satelit u realitiju. Kada se završi sve, završit će se i taj odnos. Još jedan pozdrav od svima. Šta znači od satelit? Life. Šta znači taki satelit? Kako? Pa satelit. Šta znači? Prijemnik, šta? Prijemnik neki. Na Anđela mogu samo da budu ljubomorni, on je divan, pametan, uspješan, mladi, za svaku pohvalu, ne pripada svetu koji se nalazi u eliti. Veliki pozdrav za Kosta. Kao i za meni dragu, Milicu i Boru, kaže, eto, hvala. Hvala. Gonca kaže, pozdrav za vas, posebno za Takija, Maju, obožavam. Zašto dozvoljava da je Stanislav mrška, jer je zbog njega izgubila dosta honorara? Skidali bubice, šapotali, napuštali emisije, spavali u nevreme, sve to od kada je sa Stanislavom. Stanija i Jelena Golubović, podržite, Stanija i Jelena Golubović, podržite Maju da pobedi. Pozdrav. Stanija da podrži i Jelena. Pa da, pa to je veliko. Pozdrav za Takija, tebe Boro i Milice za Takija, da li misli da će Teodora i Bebica opstati? Ja mislim da hoće. Ako ne odi do bazena? Ne znam ja, ja im želim sve najlepše. Ti želiš sve najlepše. Takija, da li možda te očekujemo u Eliti 8 ili Farma 8? Ja nisam znao da ima sad i Farmu, uporedo sa Elitom. To će kao biti, da, to će biti. Da, ja bih mi volio se da oprobam u Farmi, da. Stvarno. Da, pa ja volim životinje, ti znaš, Boro. I da, pa kako ne, golubove, tako i ti si, i stvarno, sve. Čovjek koji životinje su stvarno... Da, imam konja, imam sve životinje. Sve, da, ti voliš baš životinje. Da, pa i volim, a je odrasla u golubarniku, a je non stop gledala kako ja to stavljam prstenje, kako ja to... Jesi vidio kako izgleda ambijent Farme? Ne. Ne. Zapratite svi našeg velikog šefa Željka Mitrovića, on je objavio na svom TikTok profilu delić atmosfere i poslednje pripreme najspektakularnijeg i početka realitija Farme, tako da meni je ono prelepo. Baš onako kao iz srednjeg veka. Kao nekad što je bilo na... Da, da bi se snašao ti tu. Zašto da? Pa ja sve znam da radim, ja moja baka i moj djeka su imali i krave i ovce, gore navoli, zašto ne? Ja kad odim kod ljudi, ja prvo idem da vidim stoku, pa tek onda uđem u kuću. Ja to obožavam. Tako i ja isto. Da. Prvo, šta mene briga, si fascinira što je Louis 16. 15. Da, pa da, ja sam bio na dvoru. Da, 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 imaš lepih životinja, obožavam životinje. Ja obožavam životinje. Da, tako hoćeš gajiti neke nove životinje, oko tebe nema. Pa, kupit ću sad neke lepe papagaje ovdje, ja volim one tamo. Kao malo. Ukrasne malo. Da, da, ukrasne životinje i to, lepe kokice. I tako, šaboje i tako to, ja se razumijem u to. Da, evo kaže, isto veliki pozdrav za Takija, s kim ide na superfinale? Pa idem da sačekam Maju tamo, možda će biti dva drugara samo, oko mene. Oko tebe, ona to. Pa, znaš, kad ja izvodim da non stop idu. Hoće biti ove godine, da kažem, hoćeš biti dostojanstven koji uvijek. Naravno, pa, naravno. Jesi pamte onu svađu tebi i Janjuša? Pa dobro, to je bilo pa prošlo, da sam bio i mnogo ljubav, on je mene napao, nisam ja napao, ja sam sedeo pored Kije i on je mene počeo da provocira tamo i bez razloga. On je povredio moju čerku, a ja njegovoj porodici nikada nisam ružnu reč rekao. Da. Znamo, tako i danas je Evropsko prvenstvo, naša reprezentacija Srbije nastupa. Slovenijom, da. Slovenijom, kakve su tvoje prognoze? Pa ja bih volio da pobedimo 2-0.
pobedimo da. I mora da pobedimo da bi išli dalje. Hvala ti, Taki, što si izdvojio vreme, što si bio naš gost. Sada ćeš imati prilike da upoznaš našu da, misicu. Da pozdravim sve gledalce i da glasamo za Maju. Maja ide do kraja. Zaslužila je ove godine da pobedi. Bila je iskrena, bila je lepa, bila je pažljiva. Sve naj za moju ćerku. E, tako je. Nadamo se da će pobediti i da ćeš doći ovdje kod nas da. U studiju da to i zajedno pozdrav za sve gledalce. Proslavimo. Mi smo došli do dela gdje ćemo da pustimo pregled noći, možda će tako i da ostane malo da pogleda sa nama dok uđe naša misica i naša Vesna Devinča. Jedva čekam da upoznam zvanično našu Mis Srbije, da. A vi ostanite uz red, gledajte pregled noći i vraćamo se u studiju sa našom misicom Srbije.